Maloletna devojčica u Gnjilanu prijavila je policiji da su u periodu između marta i aprila silovala dva muškarca, saopštila je kosovska policija. Sa maloletnom žrtvom je obavljen razgovor i ona je prijavila da su je silovala dva odrasla muškarca. Osumnjičeni su uhapšeni i odlukom tužioca im je određen pritvor, navodi se u saopštenju. Pre nekoliko dana je maloletnica 11 godina u Prištini prijavila policiji da ju je silovalo pet osoba, nakon čega su usledile oštre reakcije javnosti. Svi osumnjičeni su u pritvoru. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.